Ja smatram da je to jedna veoma važna izjava tužioca. Zato mi moramo znati osnovu optužbe. Molim vas da nastavite s vašim sljedećim pitanjem. Što posle 3 godine treba da ustanovite osnovu optužbe. Ovo je verovatno prvi i jedini slučaj u nekom procesu, ja ne znam u svetu da li postoji, vi sa vašim iskustvom verovatno možete da imate i takvu pojavu, ja za nju ne znam, da optužba posle 3/4 postupka ili da uzmemo znači od 2002. a sada je 2005. i to druga polovina, posle 3,5 godine ne zna zašto optužuje. Ja mislim da ova blamaža će se izučavati na univerzitetima.